Замесиш воду и направиш лоптице и после сучаш. И ставляш сир, ставляш яја, воду, сушне, соли, сме. Са чиме сте ви направили баницу? Јаја са сир. Сукану. Сукану баницу. Колко времена треба да се направи една добра баница? То је за 20 минути. Не много? Не. А је ли потребно да будете вешти у рукама? Да.